trudni. Bože, Tićo, kako? Bože, Prijo, pa isto onako kako ste i vi ostali trudni, da? Jao, bit ću baka. More, Prijo, bit ćete baba. Baba! Isto kao i ja, deda. Sine, snajka, vrlo dobro! Služimo narodu! Odlično, sinčino, odlično, sinčino. Dobroveče, moje ime je Saša Radivojević. U pozorištu Bata Bulić sam 15 godina. Ovo mi je jedna od, pa mogu slobodno da kažem, i najdraža uloga do sada. Predstavu je režirao Miloš Jagodić po tekstu Stevana Koprivice, komedija Vodvilj u pitanju. Ovo nam je večeras bilo 28. izvođenje ove predstave, već 29. je zakazano za sledeću nedelju i planiramo jubilarno 30. izvođenje da odigramo u našem Petrovcu. Da li je možda bilo nekih festivala, nagrada? Da, baš je bilo dosta u ovoj sezoni, pogotovo mnogo festivala, mnogo nagrada, tako da mislim da ovo je jedna predstava u kojoj smo skoro pa svi dobili nagradu za poneku ulogu. Ti igraš ulogu mladog roditelja, jesi mlado i koliko ima ova situacija sličnosti sa stvarnim životom? Pa ovo je život, prosto to je život i svi ti likovi koji se pojavljuju i te nesuglasice naših roditelja i komšije i sve to, komšinica, svi oni su umešani u celu priču i to je zapravo život, realnost. Ja sam Elica Ticović, ovo je moja prva uloga, jel to ovu predstavu radimo 2 godine, sad imam 16 godina i mislim, predstava generalno jeste vrlo uporediva sa stvarnim životom, doduše mojim ne lično, ali ovako isto što je Sali rekao. Kako tebi izgleda iz tvog ugla, ti si mlada, da li ti se sviđa ovo što te čekamo? Nemojte još, molim vas. Pa znate kako, roditelj uvek imao običaj da kaže, Milice, nemoj da glumiš, nego prosto reaguj kako bi reagovala u stvarnom životu. Rekao, ne znam kako bi reagovala u stvarnom životu. Tako da, polako sa tim. Ima vremena, da. Šta je ono što je sledeće, možda nešto u planu da radite? Pa, iskreno, nismo mi ti koji bi trebalo to da pričamo, iskreno ni ne znamo, jer se obično imamo taj naš festival Gulini dani i oko tog festivala svake godine uglavnom mi pravimo novu predstavu. Spavaj, spavaj, ti lepo sanjaj, na tebe čeka čudesna reka. Spavaj, spavaj,